i danas radim, a sam onda sa pop itovi. Kao što morate da vidite, ovde su moji pop itovi. I da ne dužimo, možemo da krenemo. Prvo ćemo krenuti od ovog plavog pop ita. Krećemo. Idemo dalje. I sada idemo na moj omiljeni pop it. Idemo. Da se baš i ne čuje na drugoj strani, ali na ovoj plavoj se baš čuje. Tako da, evo opet. Idemo na srce. To je moj drugi omiljeni popit. Idemo dalje. Dalje, jeste. Idemo dalje. E, sada je na redu ovaj popit. Krićemo. Ovo se baš lepo i ne čuje. Mislim na svakoj se baš lepo i ne čuje, ali nema veze. Idemo dalje. Dalje ovo omara, nju baš neće lepo da stiskam. Evo je, ovako izgleda. Ovako izgleda i nju baš neće pa stiskam jer se ona samo, kao što možete vidjeti, evo, sad ćete da vidite, evo, navratje se, tako da ćemo s njom malo samo putiti. I da, ljudi, ovo su bili moji pop itovi. Ću da vam pokažem. Evo, ako niste vidjeli, bolje. I da, ovdje su naravno moji fidget toyevi. Ako hoćete, mogu s njim ASMR sa vratom. Tako da, vidimo se. Ćao svima!